Okej, okay, ajde da nastavimo onda. Znači, treba prvo da napišemo jednu rečenicu o sebi. I potpuno je nebitno da li će biti istinite informacije, bitno je da ne pišete o nekom drugom i bitno je da imate barem tri neka podatka. Znači, to može da bude neki grad, neko mesto, neka godina, šta god. Ako vam izgleda da je moja ova paleta bogatija nego vaša, kliknete na napredno, da biste imali sve opcije gore. I napišete barem jednu rečenicu do dve o sebi. Ne treba da pišete romane, slobodno, samo nekoliko podataka, samo da imamo tekst koji možemo da oblikujemo. Dobro, ako smo to odradili, onda selektujemo, na primjer, ime i kliknemo na ovo podebljano A da bi dobili podebljan tekst. E sad, nama u ovom uređivačkom okviru sve izgleda, samo vidimo kod, sve izgleda isto što se samog oblika slova tiče, formata, tako da u dnu možemo da idemo na predpregled, koji je bukvalno kao print preview i koji će nam pokazati kako bi nešto izgledalo da sačuvamo, a nije sačuvano. Ok, sad smo nešto stavili da bude podebljano, hajde da stavimo deo teksta da bude iskošen, bilo koji deo. I opet odemo na predpregled, pa vidimo kako to izgleda. E sad, kada se koristi podebljano, odnosno iskošeno na Wikipediji ili u životu? Da li imate ideju? Kad se koristi iskošen tekst? Tako je, kad nešto citiramo. Znači, iskošen tekst se koristi umesto znaka navoda i to je mnogo lepše rešenje nego da, pogotovo nego da tražite srpske navodnike koji inače nisu u standardnoj postavi tastature. Pa, kad nešto navodite i hoćete da navedete odakle vam je, kao ovde, na primer, iskosit ćete samo taj tekst umesto znaka navoda i to je mnogo bolje. Na primjer, ovo je pogrešno. Znači, navodnici i iskošen tekst, to vam je pleonazam. Bukvalno ponavlja se duplo nešto što nije potrebno. Ako stavljate navodnike, ne treba da se kosi tekst i obrnuto. Ako stavljate kosi tekst, ne stavljate navodnike. Kad se koristi podebljano? Na Wikipediji se podebljano koristi samo u ovom uvodnom pasusu, kada se tim podebljanim slovima ponovi praktično glavni pojam o kome pišete, i taj uvodni pasus služi samo da se definiše neki pojam. U ovom slučaju, u članku Stari Rasi, on dosta bogat i ima više podnaslova, ali nekada on može da bude samo jedna rečenica i to je potpuno ok. Mi ćemo da vidimo kako izgleda manastir Sopoćani. Nekada je stvarno dovoljno da piše manastir Sopoćani, podigao kralj Tarara, nedaleko od izvora Raške, nalazi se tu i tu i to je to. Ne mora da piše čitav paragraf, ali je bitno da imamo taj uvodni deo preostalih podnaslova, zato što onda kada klikćemo po plavim vezama, čitamo nešto, na primjer, i pominje se ovaj manastir, hoćemo da vidimo gde je taj manastir, nešto o njemu, mi kad kliknemo samo pročitamo ovde prve dve rečenice i možemo da se vratimo nazad na članak koji smo gledali. Kad ne bi postojao taj uvodni deo, mi bi morali u cijeloj masi članka, koja može da bude stvarno ogromna, da tražimo te osnovne informacije. Tako da je uvek dobro da pre nego što počnete sa podnaslovima i ostalim, samo u jednoj do dve rečenice napravite tu uvodnu definiciju. Šta je to o čemu pišete? I tada se taj glavni pojam podebljava, zato što druga opcija bi bila da stavimo podnaslov, ali podnaslov koji zvuči isto kao i naslov je malo bez veze, tako da je dovoljno da stavite podebljeno slovo. Ok, mi sad imamo podebljeno, imamo iskošeno, a ono što nemamo, a bitno je na Wikipediji, su ove unutrašnje veze, to jest veze ka drugim člancima. One ne uskaču same u članak, nego vi morate da ih ubacite.
Zato što, nažalost, mašina nije baš upoznata s tim šta je vama bitno, a šta nije kao pojam, tako da vi morate da prepoznate te informacije sami. Šta mogu da budu pojmovi na koje treba da se stave veze? To mogu da budu godine, vekovi, svaka godina, čak i svaki datum ima članak na Wikipediji, zato što postoji onaj segment kao dogodilo se na današnji dan ili u nekom stoleću ili deceniji, tako da prosto to su uvek dobri linkovi ka godinama i vekovima, decenijama. Isto tako, bitni pojmovi iz geografije, gradovi, mesta, planine, reke i tako dalje. Bitni istorijski pojmovi, bitke, ratovi i tako dalje. Bitne ličnosti, pa ne znam, šta? Valute, pa da, bilo šta što je neki ključan pojam na koji bi trebalo da se napiše članak ili da već postoji napisan članak na Wikipediji. E sad, šta je važno kod ovih veza? Kada jednom stavite vezu ka nekom pojmu, kom god, bilo je neka godina, vi, ako se ta godina ponovo ponavlja u članku, nećete ponavljati tu vezu 100 puta. Nego ako sam ovde stavila vezu na vojsku, vojska je samo ovde povezana, a posle stavljam veze na druge pojmove. I isto, bitno je da veza ima otprilike ravnopravno u čitavom članku, tako da ne bude da ste prvi pasus zaplavili, a posle kroz članak nema dve veze unutra. Tako da ravnopravno raspoređujte i gledajte da stavljate na sve ključne stvari veze. E sad, kako da ubacimo vezu? Selektujemo pojam koji hoćemo da povežemo i kliknemo na ovu ikonicu za vezu. Bukvalno piše veza kad se stavi kursor na nju. E sad, meni ovde kaže stranica ne postoji. Pa, ne postoji stranica ne dođi je, to je istina. Stranica koja postoji je ne dođi ja i pisana je ćirilicom. Ova pretraga je nekad osetljiva i možete da ponovite ćirilicom ako ste pisali latinicom, možda nađe na taj način onda članak. U svakom slučaju, kad nađete članak koji vam treba, kažete ubaci vezu. I na pred pregled možemo da odemo da pogledamo šta smo dobili. U ovom slučaju dobili smo plavi link, na koji kad naslonimo kursor možemo da vidimo da je povezano sa člankom ne dođi. Ok, jeste uspeli da ubacite vezu? Možemo dalje? Dobro. Sledeće što hoćemo da uradimo je da ubacimo neki podnaslov. Podnaslove isto tako vi ubacujete i onog trenutka kad imate više od 3 podnaslova u članku, napravi se ova kutica sa sadržajem. Ona se sama generiše automatski kad čuvate članak, čim imate znači, više od 3 podnaslova. Tako da tu ne mora mnogo da brinete kako ćete da je napravite. I ona je dobra zato što ima linkove i možete direktno da dođete do delova teksta. E sad, kako ćemo da napravimo naslov? I to je vrlo jednostavno. Selektujemo tekst koji hoćemo i stavimo nivo koji hoćemo. Ako postoji tekst. Ako ne postoji, vi isto tako stavite kursor gde vam treba podnaslov, izaberete nivo i onda ukucate tekst. U vašem slučaju, pošto niste imali tekst, možda je ovako zgodnije. Ja sam sačuvala tekst od malopre, tako da sam samo napravila naslov od njega. E sad, ako primetite nivoje naslova, postoje nivoji od 2 pa naviše do 5. Zašto je to tako? Gde je nivo 1? Nivo 1 je naslov članka i svi drugi nivoji su u stvari podnaslovi. S tim da je nivo 2 prvi podnaslov i kad nešto stavljamo podnaslove, prvo ćemo uvek stavljati nivo 2. Kasnije, ako imamo podnaslov u tom nivou 2, stavljamo nivo 3 i tako dalje i tako se prirodno grana tekst. E sad, ono što je važno na Wikipediji, postoji neki dogovor kako izgledaju svi ti naslovi i podnaslovi i format ne bi trebalo da se menja. Tako da to što je lepši možda font nivoa 4 ne znači da treba da ga koristite pre nivoa 3. Isto tako ne znači da treba da menjate slova u naslovu tako što ćete da ubacite bold ili italic ili big tagove ili nešto slično, nego treba da sačuvate da one izgledaju upravo onako kako su pravljena, zato što je to
napravljeno tako da se svi na Wikipediji slažu da treba da izgleda jednako. E sad, kada pravimo naslove u redu gde je naslov, ne bi smelo da stoji dalje ništa u produžetku. Pošto smo mi napisali fakultet, hoćemo sad da ubacimo neki podatak o fakultetu i najlakše nam je da odemo na sajt fakulteta i da nađemo neku informaciju. Ja sam već ubacila neku informaciju sa ovog dela istorijat, a vi bi trebalo sad da ubacite. Sad, naravno, kopiranje i takvo ubacivanje nije dozvoljeno, ali pošto je sad ovo samo vežba i pošto će nam trebati samo jedna do dve rečenice, možete da iskopirate sa sajta, ali vodite računa da li je isto pismo kao što je vama u ovom članku za vežbu ili treba da preslovite prvo na latinicu pošto je sajt na ćirilici. Na primjer, Cyrillic to Latin ili nešto, pa će vam ponuditi konverter. Onda ćemo sad da napravimo, nama je cilj da napravimo jednu referencu i da se vidi da smo mi to preuzeli sa sajta fakulteta. E sad, da bi napravili referencu bilo kom članku, treba nam dve stvari. Jedna je da napravimo podnaslov reference koji je od nu teksta i on je naravno uvek nivo 2. I u okviru tog podnaslova treba da stoji samo jedan šablon koji će da smešta reference iz članka u ovu listu. Da bi napravili šablon, imamo ovde dole dve vitičaste zagrade sa svake strane. To uvek koristimo za šablon. I u sredinu napišemo ref list. Može ćirilica, može latinica, mala su slova u pitanju i sve je spojeno. Ref list. Reference list, odatle je skraćeno, isto se koristi na engleskom jeziku i uglavnom na svim drugim jezičkim varijantama. E sad, sad ću da vam pokažem kako to izgleda na nekom članku gde već postoje reference. Vi imate kroz tekst pokazano gde je šta citirano i gde se koja referenca nalazi, kao ovi mali hiperlinkovi. A lista referenci se nalazi dole u dnu članka. Međutim, kad uđemo u kod ove liste, vidjet ćete da kao i kod vas stoji samo šablon. S tim da oni su stavili ovde i promer, to jest koliko će stajati u jednoj koloni. Tako da u podnaslovu reference samo stoji isključivo šablon ref list i dalje ništa ne ubacujete u taj podnaslov. E pa gde onda ubacujemo? Ubacujemo sam tekst. Tamo gde nalazimo hiperlinkove sa referencama, u stvari je neko ubacio već referencu, samo je ubacio tagove kojima kod prepoznaje da je to referenca i ubacuje ih u listu kad sačuvamo članak. To sve zvuči komplikovano, ali je vrlo lako izvesti. Stavite na kraj rečenice gde ste koristili bilo kakav tekst informacije sa sajta fakulteta. Ovde gore imate deo reference u ovom toolbaru. Kliknete na njih i u šablonima izaberemo site web. Zato što smo sad koristili web sajt i hoćemo da citiramo odatle, to jest da preuzmemo referencu odatle. Prvo treba da iskopiramo URL adresu. Dalje, treba da napišemo koji je sajt u pitanju. Site, Wisher. Treba da stavimo neki naslov. Ime i prezime nemamo pošto nije autorski tekst, ali naslov u ovom slučaju je istorijat.
Ako ste vi imali drugi naslov, stavite drugi. Datum pristupa, ako je današnji datum, to je datum kad pišete članak, dovoljno je da kliknete na ovaj kalendarčić. On će vam sam generisati datum. I ja ću staviti ime ovoj referenci, pokazat ću vam posle zašto, vi možete ili ne morate, kako želite. Stavit ću, ne ovako, referenca 1. I onda ubacimo. Ovde vidite da je sad program produkovao kod koji je u ref tagovima i upravo ti tagovi će pomoći da sad program prepozna da je to referenca, pa će tako i da je tretira. Ona se nalazi ovde i tu možemo da je vidimo, a u listi referenci stoji navedeno šta je u pitanju. E sad, zašto sam ja stavila, dala ime toj referenci? Zato što hoću da vam pokažem kako možete da koristite više puta istu referencu. Ako uđemo na ovaj članak, vidjet ćemo da su neke reference kao ova ovde korišćene 7 puta u tekstu, to je 8, od 0 do 7, da. Da ne bi stavili u listu 50 puta istu referencu, isti izvor, isti sajt ili istu knjigu, pošto to izgleda bez veze da imamo listu od 50 stavke, a da u stvari samo imamo u stvari dva izvora, onda koristimo jednu referencu više puta. Da bi je pozvali više puta, treba da joj damo ime. Ja sam ovaj dala ime ref1 i sad hoću ovde opet da je koristim. Kliknem na reference sa imenom, izaberem ref1 i ubacim i on će mi opet ovde pozvati tu istu referencu. Kad odemo na predpregled, vidjet ćemo da je sad jednom i drugi put u članku korišćena ista referenca. Vi to možete da uradite, ne morate, kako vam je zgodno. Ja sam zbog toga imenovala samo da vidite šta se dešava kad ponavljate referencu. Ako smo to završili, pravimo podnaslov koji se zove Moje omiljene destinacije. Otkucate taj tekst, opet ćemo nivo 2, pošto... E da, ako vam fali nivo, vratite se na napredno, pošto dok je u referencama, tu su šabloni. Kad se vratite na napredno, imamo opet naslove. I sad jedna ispod druge, treba da se navedu neke tri destinacije koje želite. Koje su vam omiljene, koje god hoćete. E sad, kad napravimo te tri destinacije po izboru, nevezano šta su, i napišemo ih jedno ispod druge, ako odemo na predpregled, vidjet ćemo da će tekst stajati ipak jedno pored drugog, u nizu. Ali mi to ne želimo, nećemo da stoji ovako, hoćemo da bude u listi. Da bi napravili listu, treba da selektujemo taj tekst i da izaberemo ovde gore da li ćemo tačke ili brojeve, to je da li ćemo nenumeričku ili numeričku listu. Ja ću staviti ovog puta numeričku. I kad odemo na predpregled, vidjet ćemo da je sad to sve imenovano. To je dobilo svoj broj. E sad, kod ovih numeričkih listi, dobro je da znate da ako se napravi razmak unutar liste, on će započeti zapravo novu listu, pa će onda da broji u ovom slučaju 1, 1, 2. Tako da, kod tačaka to nije toliko vidljivo, zato što je tačka tačka, ali kod brojki treba da obratite pažnju da ne pravite prored između stavki u listi. E sad, bilo bi dobro da stavimo linkove na ove pojmove. Ako vam kaže da stranice ne postoje, a pisali ste latinicom, nekad je dovoljno samo da stavite razmak pa da on prepozna, to jest ponudi šta ima. Alaska. Naprimjer. E sad ovde neće ni tako, nego mora da se kuca ovo ćirilica.
Ako budete pravili nekad listu koja nije numerička, primetit ćete da se u kodu ispred stavki pojavljuju zvezdice, a numerička ima tarabe. Naravno, ako vam je lakše, vi možete sami kucati taj kod, to jest ispred svakog reda da kucate tarabu, odnosno zvezdicu, ili možete da pravite, da pišete jedno ispod drugog pa da napravite kasnije pomoću ove ikonice. Možete raditi kako god vam je lakše. Isto tako možete da pravite i podstavke, tako što dodate po jednu zvezdicu, odnosno po jednu tarabu, sad zavisi kako hoćete. Možete i kombinovati. Sad ovo je samo bila proba, pa ću ja samo to da izbrišem i nastavit ćemo dalje. Napravili smo ovde neki spisak omiljenih destinacija, ali nemamo ništa ilustrovano. Bilo bi dobro da tu ubacimo neku sliku i da ilustrujemo. E sad ja sam vam pominjala Wikimedijinu ostavu. Ona se nalazi na sajtu Wikimedia Commons, to jest commons.wikimedia.org, ali dovoljno je da kucate u pretraživač Wikimedia Commons da vam se otvori, to jest ponudi dotičan sajt. Wikimedijina ostava je slobodno skladište, repozitorijum ili kako god, riznica, datoteka koje mogu da se koriste slobodno i trenutno sadrži preko 30 miliona datoteka, a to je zbog toga što čitav svet koristi ovu istu ostavu, znači nema lokalizovanih verzija, zato što slike su slike, nema veze na kom su jeziku. I zbog toga je jako važno da kada radite pretragu, ako ne tražite lokalne pojmove vezane za Srbiju, tražite na engleskom jeziku. Zato što je pravilo neko nepisano da svako ko unosi fotografiju, odnosno bilo kakav multimedijalni fajl, ubacuje opis na svom jeziku i na engleskom jeziku. I onda kad ja sad, na primjer, tražim Chile ili Aljasku, pitanje je šta ću naći ako kucam Aljaska, pogotovo ćirilicom, a s druge strane, dobro do duše za Aljasku možda bi našla, pošto možda na ruskom ima, ali s druge strane, ako kucate na engleskom, onda prosto većina fotografija koje su širom sveta ljudi unosili će biti vidljiva. E sad, bilo bi dobro da sad u ovoj pretrazi pronađete neku fotografiju vezano za neku od destinacija koje ste izabrali. Kada dođete do fotografije koja vam odgovara, dovoljno je samo da kliknete na nju. Ajde. E sad, šta nama treba? Nama ne treba URL adresa ili nešto, treba nam samo ovo ime fotografije koje stoji posle file dve tačke. Znači, file dve tačke ne kopiramo, a ime sa sve ekstenzijom kopiramo. Onda odemo na svoj članak, odaberemo gde hoćemo da stoji, stavimo kursor tamo gde želimo da stoji ta fotografija. Kliknemo na ovu ikonicu za ubacivanje datoteke koja se nalazi odmah pored ove ikonice za vezu. I gore nalepimo ime datoteke. U naslov stavimo ono što želimo da nam stoji u opisu, kao na primjer, čekajte da vam pokažem, ovde. Znači, to je naslov datoteke, on će se videti ispod. I za njega sam rekla da je bitno da bude istim pismom pisan kao što vam je članak. E sad, veličina podrazumevana je 250 piksela, nju možete da menjate, ali najčešće nema potrebe. Podrazumevana pozicija je desna, možete da je pomerate centar levo gde želite. Format je mini i mislim da je to najbolji format za rad na Wikipediji, zato što ovi drugi nisu najsjajnije prilagođeni i može da se desi da vam slika bude veća od ekrana, a tekst nigde ne vidite, tako da preporučujem da ostavite u mini formatu. Kliknete ubaci
I kad odemo na predpregled, vidjet ćemo da smo ubacili fotografiju koju smo našli na ostavi. E sad, ja sam rekla da vi možete, ako želite da fotografišete nešto lokalno i da ubacite fotografiju na ostavu, takođe to da uradite. Vidjet ćete da vam je ovde isto korisničko ime kao i na Wikipediji. Bitno je da budete ulogovani. I ovde sa strane u sidebaru vidjet ćete ikonicu Upload file. I tu možete da birate već mediju i da ubacite itd. E sad, šta je bitno? Bitno je da ubacujete samo isključivo fotografije ili drugu multimediju koje su vaše autorsko delo. Nemojte ubacivati fotografije koje nađete na internetu. Isto tako ne možete da ubacite fotografiju sebe koju je neko drugi slikao, već bi to trebao taj neko ko je autor, ko je škljocnuo, da ubaci. Ok, sad imamo dobar deo članka, da kažemo, gotov. Fale nam još spoljašnje veze. Ako obratimo pažnju ovde na ovaj članak, nigde u tekstu nemamo link ka spoljašnjoj strani. Naprimjer, evo ovde se pominje UNESCO, neko bi ubacio ovde link ka sajtu UNESCO i to bi bilo potpuno u redu da to nije članak na Wikipediji, ali pošto jeste, onda možemo UNESCO da povežemo samo sa člankom na Wikipediji o UNESCO, a sajt možemo da dodamo u podnaslov koji se zove spoljašnje veze. E sad ovde ga nisu dodali, ja ne vidim, ali je to ok. Kako se to radi? Pa napravimo prvo podnaslov spoljašnje veze za početak, koji se nalazi u samom dnu posle referenci. Ups. I onda u tom podnaslovu hoćemo da napravimo listu spoljašnjih veza. Videli ste malo pre da je kod za one tačkice zvezda, tako da ću ja da ubacim zvezdu ispred, jer mi je to lakše. I sad hoću da izaberem neki sajt. Pošto mi je ovde već otvoren Wikimedijina ostava, ja ću to da iskopiram, iako nema mnogo smisla. Čisto da vidimo kako se to radi. Ubacujemo spoljašnju vezu isto preko ikonice za vezu. Samo što ćemo ovde gore da nalepimo ovog puta URL, a kada smo ubacivali unutrašnje veze, smo u stvari selektovali deo teksta. Čim ovde nema teksta iz članka, nego ima URL adresa, on prepoznaje da je to prema spoljnoj, a ne prema Wiki stranici. E sad, pošto ja ne želim da meni link bude na ovoj URL adresi, zato što mi je to ružno, ja ću ovde dole u tekstu veze da napišem Wikimedijina ostava. I da ubacim vezu. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Evo je ovde. Bilo bi dobro da ubacimo makar još jednu neku vezu, čisto vežbe radi. Ja ću sad ubaciti sajt vašeg fakulteta. Iako se generalno u spoljašnje veze ubacuju veze ka sajtovima koji nisu korišćeni kao reference, zato što nema smisla da se ubacuju dva put, jedno kao reference, jedno kao spoljašnja veza, ali pošto nam je ovo trenutno najlakše i najbrže rešenje, a u pitanju je vežba, onda ćemo ubaciti ovako. E sad, ako odemo na predpregled, vidjet ćemo da već imamo kuticu za sadržaj, zato što smo napravili više od tri podnaslova. To je lepo. I imamo neke delove članka koji su bitni. Znači imamo ovaj uvodni deo, imamo neke podnaslove i imamo reference i spoljašnje veze. To su generalno delovi članka koje treba da ima svaki članak. Uz te delove postoji još jedan deo koji mi trenutno nemamo, a to su kategorije. Ali njih je mnogo lakše dodati uz pravicu koja vam nije uključena, pa ćemo sada sačuvamo članak, pa ćemo naknadno dodati kategorije. E sad, pre nego što čuvate članak, iskopirajte ceo sadržaj, zato što se dešava da kada smo dugo u jednom članku u stranici, posle zamrzne skripta i neće vam sačuva, pa je čitav trud uzaludan.
Tako da uvek pre nego što čuvate stranicu, iskopirate ceo kod i idealno nalepite ga na neki dokument, Word ili neki sličan dokument. Tako da ako vam i neko bude menjao ili brisao članak zbog nekih nedostataka, posle možete lako da ga samo sredite i vratite, a ako ga iskucate, neko ga obriše, a vi nemate nigde backup, biće vam mnogo teže da pišete sve iz početka. E sad, ja ću da kliknem samo sačuvaj stranicu i meni neće biti ona captcha, pretpostavljam, pošto sam ja već čuvala, a vama će tražiti da ukucate. Ovu opciju da lako dodajemo kategorije. Kako ćemo to da uradimo? Odemo na vrh članka, kliknemo na podešavanja. Pa na spravice. I onda nam treba ovaj drugi ova druga kutica, nju da kliknemo, to jest da uključimo po redu, zove se Hotcat. To je alatka koja služi za jednostavno dodavanje, uklanjanje i menjanje kategorija. Kada je kliknemo, dole u dnu sačuvamo. E sad ako odemo ponovo na onaj pesak gde smo pisali sve ovo do sada, vidjet ćemo da nam se otvara ova kutijica za dodavanje kategorije. Sad ćemo da dodamo, na primjer, seminarski radovi kategoriju. Ono zbog čega je dobra ova kutijica za dodavanje kategorije je zato što nam nudi sve postojeće kategorije i onda mi možemo da ih samo ovde pretražimo, izaberemo i ubacimo. Čemu služe uopšte kategorije? To je drugo pitanje. Kategorije tako je služe radi lakše pretrage i generalno svaki članak na Wikipediji mora imati barem jednu kategoriju da ne bi bio siroče na Wikipediji. Tako da treba da im dodamo kategorije kada napravimo članak i kada stavljamo kategorije treba da razmišljamo da ta kategorija bude dovoljno široka da u nju uđe više od jednog članka. Znači, ako pišemo, ne znam, mesta u Srbiji, to može da bude ili sela u Srbiji kategorija, ali sela u Srbiji sa 1343 stanovnika, to ne znam da li će biti više od dva sela u toj kategoriji, onda to nema mnogo smisla. Tako da, s druge strane, ne sme da bude mnogo široka da svi članci na Wikipediji uđu u istu kategoriju, zato što nam to ništa ne olakšava. I te kategorije se koriste kao hashtagovi i one bukvalno spajaju članke sa sličnom sadržinom. I sad, čisto probe radi, da znate da je najveći deo, znači 90% kategorija na ćirilici i nisu, osetljiva je pretraga, tako da vam neće nuditi na latinici. Tako da je dobro, eto sad da probamo seminarski radovi. Ovo je stari radovi sa Visera, ali evo ja ću čisto probe radi da ubacim. I tu stoji ta neka kategorija. Naravno, ja ću sad da skinem tu kategoriju, zato što on ne pripada tom unosu, nego sam samo htela da vam pokažem kako možete da ih dodate, odnosno skinete. E sad, kako vi uopšte pretražujete te kategorije? Pa jako lako, tako što u deo za pretragu kucate kategorija, dve tačke. Pa sad, šta vam treba? Ako, evo sad ovde ima Jugosloveni po zanimanju, na primjer, već se nudi. I hoćete da gledate jugoslovenski bokseri. I ovde imate spisak svih članaka o jugoslovenskim bokserima. I to vam, na primjer, mnogo olakšava kada budete birali temu. Ako hoćete iz neke oblasti, mnogo je lakše da uđete u kategoriju za tu oblast pa da vidite šta postoji, nego da izmišljate članak po članak pa da proveravate da li postoji ili ne postoji. E, tu se završava naš rad, a sad ćemo da pričamo.